Za procenu statusa srpskog svinjarstva odavno nije potreban bilo kakav uvid u statistike. Pouzdaniji od svakog podatka je ponašanje farmera. Kada su glasni i kada privlače pažnju, nema sumnje. Cene žive vage se valjaju u prašini kao svinje u glibu. Kada glasovi sa farmi utihnu, to je znak da su cene uzletele, da svinjari vidaju stare rane i nadoknađuju prethodno izgubljeno. Svakome ko direktno nije uključen u ovu proizvodnju, nije moguće da proceni kakve perspektive ovaj vid stočarstva nudi. A da to i nije toliko loše koliko se da zaključiti kada se prate samo medijske priče, zaključujemo na osnovu toga što se mnogi mladi farmeri opredeljuju baš za taj posao. Potvrdu tome pronašli smo protekle nedelje širom Mačve i Posavine, a ovom prilikom pažnju posvećujemo reproduktivnoj farmi Yorkshire u Mačvanskom Metkoviću i čoveku koji je napustio stalno zaposlenje kako bi ispisao prve strane svoje poslovne priče. Krenuo sam sa dve krmače, prvo pa sam ostavljao, kupovao sam i sad sam, znači, ostavio nešto, imam četiri linije Yorkshire-a, znači, imam Austrijance, Nemce i Dance, znači, genetika je ta. Trenutno imamo na stanju 31 krmaču Yorkshire-ku koja je nazimica, koja je starije krmača i imamo četiri vepra Yorkshire-a. Razloga zašto se posvetio reprodukciji Yorkshire-a za ovog mladog farmera je na pretek. Prvo što je dugačka svinja, prvo što mi se svinja držu gore u uši, znači gore držu uši specijalno, znači to je ta rasa koja drži dole pravac gore uši, znači dugačka svinja je prava roba, znači nju možeš da ukrštaš sa više rasa da bi dobio mesnatu svinju i to. Iako je svestan da briga o nerastima samo usložnjava i onako velike obaveze na farmi, Siniša je došao do zaključka da mu to ipak donosi manje glavobolje u odnosu na veštačku oplodnju. Ne mogu ja uvek da uklopim, znači da kupim seme kad ona su u potražnji i to. I ne možeš snije seme i svoj, znači dolazi do zaraze, do problema, tu svega ima i to. I najbolje imati svog nerasta, znači ja sam se tako odlučio na mojoj farmi. Zato što ne mogu da sve isfinansiraš, znači, a druga stvar, ne možeš da naručiš seme i da stigne sad seme. Znači, samo priznaju semena iz Velike Plane, a ja ne mogu da, kad krmača traži brava ponedeljkom, utorkom, šta ti ja znam, vikendom i to, kod nas samo dolazi seme četvrtkom. Bolje je ovako, znači, sve zaokružio sam krug, znači, tu je sve, znači, ne šeta doktor, nema doktora, nema ništa, ja osemenjavam sa veprovima, znači, i to. Znači, kad treba, tu su i završavamo posao. Ovakva postavka farme proizvela je željene rezultate. Sve ono o čemu su maštali već postaje java na farmi Ostojića. Kod mene na farmi zadovoljan sam. Mesnatost, znači, kao prase, evo, možete pogledati slobodno. Znači, mesnatost, tovarili smo na liniju klanja, znači, od 60 do 63, u čistoj rasi Yorkshire-a. Prasite isto na klanje kad smo davali i tu je bila isto dobra mesnatost. Znači kad zakolješ sad prase i odneseš da se ispeče u pečenjaru, onaj se uhvati za glavu kad odeš po prase pečen. Kaže, samo koža, znači koža otpala, vidiš samo meso. Znači zato što su mesnate prasice. Uprkos postignutom izuzetnom radmanu koji klaničari posebno nagrađuju, farma Ostojić svoje poslovanje ne bazira na tovu. On je tek nužni deo njihove poslovne strategije. Radim i tov svinja, ali to u manjim količinama. Više prodajem prasiće i radim priplodni materijal, nazimice i veprove. Znači, tu mi je veća, znači, isporuka, potražnja, nazimica, priplodnog nazimice i veprova, znači to. I prasići za tov. Imam jedan deo krmača koji radim prasiće za tov. Znači, trorasno pustam za tov. Ide Yorkshire Duroc, vepar, znači pustam na krmaču Yorkshire-ku i te prasice, jedan deo ti tako krmača semenim i to prodajem prasice za tovljače. To su stalni kupci koji kupuju, znači unaprijed se sve zna isporuka. Kad njihovi stižu tovljenici, znači oni svoje objekte sređuju i dolazu po prasice. Znači ja takve prasice isporučujem u četvrtoj nedelji. Kilaža je od 8 do 11 kila, znači te kilaže moraju da prasice budu. S obzirom da su prasad u fokusu poslovnog interesovanja ovog farmera, podaci o plodnosti najdirektnije utiču na ukupne bilanse.
a u tom pogledu Siniša ima čime da se ponosi. Kod mene su prosjed 12-13 komada. Znači, nema, to je kod mene tako, znači ja sam zadovoljan. Svi su jednaki, svako prase krmača koje, ja sam pored krmača kad se prasu, dočekam svako prase. Znači, merimo na vagu strogo, od 1,900 do 2,5 kile rijetko koje, ali od 1,900 do 2,200, 2,400 prase, čim se oprasi, to je težina i svi su jednaki. Ipak, mnogo toga što utiče na poslovanje ne zavisi od ovih vrednih ljudi. Naime, samo okolnosti vezane za svetsku pandemiju COVID-a u njihove živote unele su nepredvidive probleme. Prodati prase u okolnostima koje traju već godinu dana postave pravi podvig. Kada se tome doda i aktuelni skok cena žitarica, plasman žive stoke postaje gotovo nemoguća misija. Evo, i sad je komotno i kod mene sad koje sam praste trebao da isporuči jednom čoveku, odustoje. Kaže se, Niša, neću da kupujem na ovu cenu prasice, pošto je tovljenik 115 dinara, soja skočila, čovjek je prodao svoju soju, kaže, držim pare u džepu, bolje nego da ulazim i da ranim svinje. Znači, strašno je, šta je, do čega je ovdje. Kad bi zatvorili ovaj uvoz po meni, znači zabranu da ne ulaze polutke koje ulaze ovdje i uvoz prasadi, znači bilo bi kod nas malo poboljšano i drugačije. Iako mu mnogo toga trenutno ne ide na ruku, ovaj mačvanski svinjar veruje u svoj posao i siguran je da mu ni ovoga puta obori sa prasadima neće postati tovilišta, jer plasman, kaže, nije samo stvar kupca, nego i prodavca. Dao sam prasice ljudima, kupcima mojim, da li da kupuje, da li da ne kupuje. Dao sam ljudima da mi plate kad prodaju prasice, da bi, znači, održali i oni stočni fond, da bude i njima dobro, a da bude i meni dobro. I tako vrti se krug, onaj nako i to ide dalje. Da svako prase, znači da uvek ima kupac. Uvek. Ako ne mogu da prodam pošto ja hoću, može pošto drugi hoće. Ovo vreme, kaže Siniša, svakako nije ohrabrujuće za svinjare, ali kako tvrdi, ni to neće doveka trajati, pa treba biti uporan, jer doći će vreme kada će se unovčiti svi sadašnji gubici. Svi kažu, posle kiše sunce si ja. Svi mi to pretrpimo i svi mi kukamo kada je problem, a kada je cena lepa, onda se svi smijemo. Ne kažem, ima je uspona, ima je padova, ali guraš naprijed glavu gore, pa šta te zadesi? Pored toga što tvrdi da bi bez politike državnih subvencija ovaj posao imao dramatičnu, neizvesnu sudbinu, ono što dodatno hrabri Sinišu Ostojića jeste činjenica da svi ukućani daju pun doprinos razvoju farme, čak i oni najmlađi, sinovi Srđan i Stefan, koga smo zatekli kako rutinski kontroliše prašenje krmače koja je pred nama donela 13 prasadi. Stari je za Jokšira, a mali je za Durok i za Kemšire. Pa smo ubacili, zato kako ko voli, tako ubacujemo i radimo i širimo proizvodnju. Svi zajedno, znači kad se namiruje stoka, priprema hrana, svi su po oborima, čiste se, nas, sipa se hrana, prasu se krmače, daje se prascima gvožđe, vakcine, sve. Svi smo, znači, na farmi, radi se kako treba.